Ja sam naravno došao da večeras razgovaramo o svim vašim važnim pitanjima od geopolitičke situacije i kao što znate uvek sam bio otvoren, bit ću i večeras u našim razgovorima i neću o tome da govorim pred kamerama. Ali ono što moram da kažem pred kamerama, rekli ste poštovani gospodine predsjedniče i dragi prijatelju, obe strane su ponešto učinile vezano za Beograd i Prištinu. Da niste pomenuli, nikada ne bih o tome ni govorio. Nisu obe strane učinile. Jedna strana nije učinila ništa. Naime, jedna strana ne samo da nije ispunila ni jednu tačku, ni Ohridskog, ni prvog, ni drugog Briselskog sporazuma, već ta jedna strana, poštovani gospodine predsjedniče, je napravila izbore sa izlaznošću od 3,4%. Zatim ste nam vi rekli, ja sam vas poslušao kada ste mi rekli potpisujte peticiju, bit će dovoljno da se raspišu ti izbori, one nam ni posle toga ne daju izbore. Provode ekspropriaciju na severu Kosova i Metohiji, tu dovode svoje policajci i svoje vojnike, iako po tome nemaju nikakvo pravo po tom pitanju da ih dovode. I dalje se ne vodi nikakva istraga protiv onih koji su pucali u našu decu samo zato što su nosili božićno drvo, dakle zašto su nosili badnjak. I dalje se ne vodi istraga zbog svih ranjavanja Srba, već svi pominju samo Banjsku. Pitanje dinara je pitanje sudbinskog opstanka srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. A što se tiče Ohridskog sporazuma, već tri stvari je Srbija ispunila, iako nije morala ni jednu, jer da vas podsjetim, poštovani gospodine predsjedniče, bio je dogovor i svi smo razgovarali o tome da najpre mora da bude ispunjena zajednica srpskih opština koja nije pomerena sa mrtve tačke. A Srbija je od ličnih karata do tablica, do takozvanih carinskih pečata, to uvek gde se traži naknada i tako dalje. Dakle, sve je to umeđu vremenu ispunilo. Samo sam to želeo da vam kažem i upravo zato ću imati želju da večeras razgovaram sa vama o Savetu Evrope i onome što treba da se dogodi na teritoriji Francuske povodom 75-godišnjice osnivanja Saveta Evrope. Želim da vam se zahvalim i želim da to ostane, jer za mene je važno. Želim da vam se zahvalim što ste uvijek mogli da nas slušate, što ste želeli da nas čujete i da se zahvalim Francuskoj na velikoj podršci Srbiji, ne samo na njenom evropskom putu, već i na tome što ste nas zaštitili kada to nije bilo lako, jer ja znam kako su neki jedva čekali da se obračunaju i da pronađu dovoljan razlog da se obračunaju sa Srbijom. Hvala vam što niste razmišljali kao oni, već ste imali dovoljno razuma da shvatite da svi zajedno moramo da sačuvamo mir na Zapadnom Balkanu i u skladu sa tim i što se tiče regionalne situacije Srbije uvek podržavala integritet Bosne i Hercegovine, ali i integritet Republike Srpske u okviru Bosne i Hercegovine u skladu sa Dejtovskim mirovnim sporazumom i uvek ćemo to da činimo i na to možete uvek da računate kada je Srbija u pitanju. Što se svih drugih stvari tiče, ja verujem da ima mnogo još oblasti gdje ćemo našu saradnju da produbimo. Mi vama verujemo, gospodine predsjedniče, i vi ste meni neke sitnice koje su za vas sitnica, za mene i za nas, za našu zemlju, krupne stvari obećali i u potpunosti ispunili. Vi ste čovjek od reči, ja vam izuzetno verujem, izuzetno poštujemo, volimo Francusku. Hvala vam još jedan put na divnom gostinsku, a ja ću dati sve sebe da Srbije i u budućnosti držati svoje reči. Hvala vam najljepše. Merci.